Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zvezdaški pretres. I ove nedelje imamo priliku da porazgovaramo o svemu onome što je obeležilo prethodnih 7 dana. Nadamo se naravno i da najavimo nove lepe trenutke na našem najvećem stadionu. Ali hajde pre svega da počnemo od utakmice u Haifi i od tih 3:2 i činjenice da Crvena zvezda zna da preokrene posebno u ovoj fazi takmičenja. Pomalo je sličnih 3:2, imali smo prednost na tom vremenu, koja se brzo istopila, posle smo se stabilizovali i, da tako kažem, održali tih 3:2, imali čak i jednu dobru priliku posle toga. Zvezda je pokazala da može, Zvezda je pokazala da zna kako. Ono što je naš trener samo istakao je da je trebalo da ostanemo eto agresivni svih 90 minuta i da zadržimo taj pristup igri. Izgleda je došlo do malog opuštanja, međutim sada ga neće biti. Nema ni mesta, ni prostora za tako nešto. Tamo je bio i veliki pritisak sa tribine, zašto i to ne reći, užasna vlažnost. Znači, mi nismo mogli, koji smo stajali pored terena, da dišemo lepo. Konstantno imate osjećaj kao da ste u sauni, a počela je utakmica u 10 sati uveče po lokalnom vremenu. Onda možete da zamislite koja je to količina vlažnosti, koliko teško se diše. Izraelski igrači su bili tome prilagođeni i na neki način iskoristili, ali eto, neka prvo poluvreme bude model i pokazatelj da možemo, a kada bude ekipa nošena punom Marakanom, može i mnogo više. Ono o čemu najviše pričamo prethodnih dana jeste uputstvo za navijače kako da se obuku. To možda zvuči nesvakidašnje kada govorimo o fudbalskoj utakmici, ali ovde je zaista lep povod i činjenica da možemo svi zajedno napravimo fenomenalnu koreografiju. Jedinstvenu koreografiju koju niko do sada nije napravio, koreografiju koja ne podrazumeva učešće malog broja ljudi, nego svakog gledalca koji dođe na stadion. Ono što nas u ovom trenutku, uslovno rečeno, brine je kiša. Zato još jednom apel svim navijačima da bez obzira na to što pada kiša, dođu u predviđenim bojama za svoju tribinu, a to su crvena boja za istok i zapad, a bela boja za sever i jug. Znači, da dođu u tim bojama, ukoliko ste na zapad, obucite duks, obucite jakno ako imate crvenu, trenerku, šta god ako se ne osjećate prijatno u majici ili ako bude bila kiša, ali hajde da napravimo nešto što još niko nije video, koreografiju koja traje 90 minuta, koreografiju koja je potpuno spontana i onako drugačija od bilo koje druge i hajde da Marakana još jednom bude mesto o kome će svi u svetu pričati. Naravno, želimo da to bude i kada je fudbal u pitanju, ulazak Lige šampiona, ali i naši navijači, jer verujte, ovo je stvarno jedinstvena stvar. Nemate takvih primjera da prosto dođete obučeni za koreografiju. Nema nikakvih oblačenja, preslačenja, ničega. To je za svet fudbala i za svet navijača nešto čime ćemo moći da se ponosimo mnogo dugo. Zato nemojte dozvoliti da vas kiša omete u svemu tome. Znamo da je gotovo odmah po sletanju aviona iz Haife stadion bio gotovo rasprodat. Čini se da takvo interesovanje nije vladalo za utakmice Crvene zvezde, to barem u novijoj istoriji. Da, dugo nije bilo takvo interesovanje. Pa da, ako računate da smo protiv Salzburga igrali pred praznim tribinama, u međuvremenu je bio Young Boys, ali mislim da je ovako interesovanje bilo za Krasnodar praktično pre 6 godina i pored, kao što si rekla, poraza, ogromno interesovanje. Mi smo malo kalkulisali sa kartama za jug kako bi sačuvali i za članove kluba koji nisu iz Beograda. Puštili smo i online i na taj način hteli da im učinimo dostupnim karte, jer smo puno toga postigli kada je članstvo u pitanju i na taj način smo želeli da im izađemo u susret. Međutim, sve to brzo ode, čim i bilo koji kontingent karata da zadržimo, to praktično ode u roku od nekoliko sati, kada je online prodaja u pitanju, kada je prodaja na blagajnama i brže. Tako da, interesovanje je ogromno, stadion će biti krcat, tu nema dileme, a to je nešto što je preko potrebno i igračima da ostvare željeni rezultat i da kroz koju nedelju ovde gledamo Ligu šampiona.
Spomenuo si i članstvo, malo ćemo se pohvaliti činjenicom da je Zvezdin karavan donao preko 4000 članova širom Srbije, Republike Srpske i Crne Gore koje ste posetili. Veliki uspeh i još jedna, tako da kažem, jedinstvena stvar. Prošli smo oko 40 gradova, 4000 članova, veliki, veliki uspeh. Uglavnom su to novi članovi, članovi koji ćemo se truditi da zadržimo u klubu, da ih na neki način dodatno vežemo, ali karavan je u potpunosti opravdao očekivanja. Hvala i kompaniji Mozart koja je stala iza nas na ovom karavanu. Imali smo veliko interesovanje i Zvezda iz toga izašla znatno, znatno jača, jer 4000 je definitivno stvar za ponos. Ako se tome dodaju i sezonci i članovi koji su učlanjeni ovde u klubu, sasvim je sigurno da ćemo prestići prošlogodišnji rezultat od, čini mi se, 13 i nešto hiljada. Znači, sada smo blizu 15 hiljada članova, a verujem da će to biti još. Odradit ćemo još dva ili tri grada kada je karavan u pitanju i onda ga završiti, jer naravno posle već ni vremenski uslovi neće dozvoljavati održavanje karavana, ali on postaje tradicionalan i stvar za ponos kluba. Ja se nadam da ćemo naredne nedelje imati priliku da upravo govorimo o Crvenoj zvezdi u Ligi šampiona. Na putu do Lige šampiona znate da i vi možete da pomognete našim igračima, zato vas očekujemo sutra na Marakani u dogovorenim bojama. Do narednog ponedljika ostanite u Zvezda TV.